Ponovo smo među nama. Zamenik javnog tužioca drugog osnovnog javnog tužilaštva Srbije, Predrag Milovanović, postupajući u predmetu protiv optuženih za paljenje kuće novinara portala Žig Info Milana Jovanovića, razrešen je dužnosti odlukom Republičke javne tužiteljke Zagorke Dolovac. Među nama o tome upravo govori novinar Milan Jovanović. Gospodine Jovanoviću, hvala što se uključujete u našu emisiju. Jeste li iznenađeni ovom odlukom? Hvala vam na vašem pozivu. Jesam iznenađen i to vrlo neprijatno. Nisam to očekivao da će gospodin Milovanović na ovakav način biti skinut sa slučaja. On jeste da je otišao u veće tužilaštva, ali ja koliko imam informacije da su i advokati okrivljeni, to je Zora Dobričanin, da je i ona u državnom veću tužilaštva, a da je predsednik advokatske komore, da je on ušao u viši savet sudstva. Ako je gospodin Milovanović skinut sa slučaja, nije mi je jasno kako onda gospodin Gostiljac i Zora Dobričanin mogu da se bave tim predmetom, jer onda, po mom ličnom mišljenju, to je sukob interesa. Ja ne znam kako će se ovaj sudski postupak okončati, da ćemo doći do nekog epiloga, da će ova presuda biti pravosnažna. Ja se nadam da hoće. Gospodine Jovanoviću, kako tumačite ovu odluku? Kao dodatni pritisak ili nešto drugo? I kakav bi taj pritisak, kakve prirode bi mogao da bude? Nešto se... Da budem iskren, kada sam to čuo, odmah u mene se uvukao jedan crv sumnje i očigledno da se nešto drugo valja iza brega. Jer u samom sudskom postupku Dragoljub Simonović je tada izjavio da gospodin Milovanović više neće imati šansu da bude zamenik javnog tužioca. I gle, stvarno tog čuda, gospodinu Milovanović se oduzima predmet. Tako da sam malo sam nepoverljiv. Danas ste rekli da se tužiocu Milovanoviću duguje javno izvinjenje. Zbog čega tako mislite? Da li zbog ovoga što ste upravo rekli? Pa ja mu dugujem jedno izvinjenje koje sam uputio i danas, evo i sada tomu isto izvinjenje upućujem, jer je to jedan častan i pošten čovek, odličan pravnik, kao što je fantastičan sudija bio gospodin Žugić. Ja se nadam da ću dobiti i takvog tužioca koji će preuzeti njegov slučaj. Ja sam sa tim mojim izjavama koje sam hvalio gospodina Milovanovića, izgleda mu naneo sam od velike štete, jer da imam osjećaj da u našem pravosudnom sistemu takve osobe baš nisu dobro došle, tako da sam informisan da gospodin Milovanović trpi nekakve ogromne pritiske zbog te moje izjave. Ja mu se izvinjavam da sam znao ne bi tako nešto uradio, ali to sam uradio u najboljoj nameri, jer sam stvarno bio zadovoljan njegovim poštenjem i njegovim radom. Milane, imate li ideju kako će sve ovo uticati na vaš slučaj? Da li ste dobili nekakve informacije? Kako će sve da teče dalje? Dobijam nekakve informacije da će i sledeći javni tužilac koji je preuzeo ovaj slučaj biti vrlo kooperativan i da će on isto istrajati na tome da ova presuda postane pravosnažna. Meni samo to treba, ja sam zainteresovan za tu presudu, za sebe lično, a i za sve medije koje su u ovoj zemlji. Ili krajnje vreme da dobijemo kako takvu neku presudu
da novinari u ovoj zemlji budu malo zaštićeni i da potencijalni napadači malo se suzdržavaju od napada na novinare. Mi vidimo svakodnevne napade na novinare, vidimo da su novinari u ovoj zemlji ugroženi. E sada, ako ne daj Bože dođe do nekakve oslabađajuće presude ili povratka celog slučaja na ponovni postupak, ja mislim da će tada svi novinari u ovoj zemlji dobiti nacrtanu metu i da će jednom rečju početi proganjanje i odstrel novinara. Kako će se sve to završiti? Da li ćemo uspeti da radimo to što radimo? Ja ne znam, ali sam vrlo sam zainteresovan da ovoj zemlji dođe do kakve takve slobode medije. Milane, svakako ćemo pratiti sve ono što se bude dešavalo u bliskoj budućnosti. Hvala što ste bili među nama. Organizacije Kreni promeni i Udruženje za zaštitu ustavnosti i zakonitosti predale su Republičkoj javnoj tužiteljki Zagorki Dolovac inicijativu sa više od 10.000 potpisa da izda naloge za hitno saslušanje svedoka i oštećenih u navodnim slučajevima zlostavljanja u Jagodini. Zbog čega to traže baš od Zagorke Dolovac? Trpi li tužilaštvo političke pritiske ne samo u ovom slučaju? I zašto javnu tužiteljku ne viđemo da deluje češće nego inače? Sve to pitaću Savu Manojlovića iz Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti i advokata Miloša Pavlovića. Gospodo, hvala što ste među nama. Dobrodošli. Evo, zajedno smo imali prilike da čujemo izlaganje novinara Milana Jovanovića. Kako vam sve ovo izgleda? Miloše, možemo da krenemo od vas. Kako komentarišete sve ono o čemu smo malo pre imali prilike da čujemo? Pa, vidite, očigledno je da naprednjački režim, odnosno Aleksandar Vučić, svoje lokalne šerife koji su umešani u kriminal na sve načine pokušavaju da zaštite, a da kažemo režiser te zaštite je u stvari i sama Zagorka Dolovac kao republički javni tužilac koja treba da štiti interese Republike Srbije, da goni počinioce krivičnih dela i da štiti interese i prava svih nas građana. Međutim, očigledno je da kroz sve ove postupke i sve ove afere koje su se dogodile u poslednjih 6-7 godina, da ona isključivo štiti interese Srpske napredne stranke i da umesto da obavlja funkciju republičkog javnog tužioca, ona u stvari obavlja funkciju advokata Srpske napredne stranke, jer ona u stvari štiti njihove funkcionere umesto da štiti oštećene, a da sprovodi prema njima ustav i zakon. Gospodine Manojloviću, kako vi vidite na skidanje tužioca Milovanovića sa slučaja novinara Milana Jovanovića? Obrazloženje je navodno da se to dogodilo zato što je izabran u Državno veće tužilaca. Da li ovako objašnjenje, da li je ono osnovano ili možemo da pričamo o nekakvom apsurdu? Prva stvar, moram da kažem da činjenica da je jedan nesporno mlad tužilac rešio tako komplikovan slučaj i zaista smo videli jedno pristojno postupanje i u javnosti o jako senzitivnom slučaju koji je imao politički pritisak. Njegov izbor u Državno veće tužilaca je apsolutno zaslužen. Pričajući o konkretnom slučaju, mi bismo sada morali da vidimo šta se tu dešava. Međutim, ako meni se čini da zaista imamo u pravosuđu u kojima se ne rešavaju najozbiljniji problemi, ja bih podsjetio recimo da je moje udruženje, pored ostalog, dostavilo podatke tužiocu za onaj skandalozni snimak izborne krađe, gde imate ženu koja je organizovala izborno glasanje, to je dostavljeno u snimke, podatke koje je organizovao, koje je bio autoprevoznik, nije reagovalo tužilaštvo. Mi dakle imamo faktički u jednoj prilično ružnoj bajci gde imate neku esenciju zla, neku vrstu aždaje koja stapa kriminal i politiku. Imate jednog mladog čoveka koji se pobunio protiv toga. Meni se čini da je njegovo sklanjanje u stvari zamera. Ako imamo nekog princa srpskog pravosuđa, meni se čini da neko pokušava da ga zameni i da će biti zamenjen verovatno nekim podobnim konjem, koji će verovatno trčati onako kako gazde kažu. Ono što bih ovde samo u pravnom smislu želeo da kažem, svakako instanciono više tužilaštvo u žalbenom postupku ima znatno veću ulogu, ali nesporno da tužioc koji je radio i izneo ovakav slučaj, moje mišljenje, ono što sam i ja video negde iz javnosti,
Ne želim ni ja da ga previše možda hvalim, da mu ne nanesem štetu kao novinar Jovanović, ali meni se čini da kod njega imamo jedno neslaganje. Znači imate čoveka koji perfektno radi svoj posao, koji je imao uslove i mogao da ostane i Zagorka Dolovac u celoj situaciji sklanja njega sa tog slučaja i to u momentu kada smo mi izašli sa određenim stavom gde je Zagorka Dolovac mogla da koristi svoju hijerarhijsku ulogu, da izda opšte obavezno uputstvo i da se automatski uđe u postupak. Obrazložio bih samo ukratko da i kolegi ostavim vremena. Zašto je bilo bitno ući u postupak? Mi za sada imamo ovaj slučaj otvoren u suštini u mediji. Znači, slučaj krivično-procesno još uvek nije pokrenut. Iako predmet postoji, mi se sada bavimo nekom vrstom indicija. Dok se ne izda naredba o istrazi, ništa se nije tu desilo. Mi imamo svedoka čiji je identitet otkrio gospodin Dragan Marković Palma. Da se desilo ono što smo mi tražili, da se ušlo, da se izdala naredba, da je on već bio svedok, gospodin Dragan Marković Palma bi počinio krivično delo povrede tajnosti postupka. Pričat ćemo još o toj temi. Miluše, samo da se vratimo još na trenutak na ovu priču. Dakle, sam Milovanović je rekao da je takvu odluku donela Zagorka Dolovac. Međutim, evo, danas imamo saopštenje Udruženja sudija i tužilaca koje poručuju, citiraću, sve je to zabluda, Milovanović nije razrešen ličnom odlukom Zagorke Dolovac, jer to ne može da se dogodi diskrecionom odlukom bilo kog člana, pa ni predsednika tela. Dakle, da li jedan ovakav stav ima smisla? Pa vidite, kolega je lepo sve obrazložio. Dakle, zamenik javnog tužioca Milovanović je tužilac koji je učinio sve da taj predmet dođe do osuđujuće presude. Dakle, on je došlo do podizanja optužnice, on je uspeo da ubedi sudsko veće na osnovu činjenica iz predmeta i da dokaže da je tu izvršeno krivično delo u odnosu na novinara Milana Jovanovića. Sasvim je ono što je novinar pomenuo, sasvim je simptomatično, a ja to znam iz, da kažem, naših advokatskih krugova, da su advokati odbrane zaista pretili tužiocu Milovanoviću, navodeći da on to više neće biti. Dakle, očigledno da se ovde radi o jednoj sprezi politike i javnog tužilaštva u kojem se politički nepodobni tužioci uklanjaju sa predmeta, kako bi, kao što sam rekao na samom početku, svi funkcioneri Srpske napredne stranke ostali bez sudskog epiloga. Imamo te, da kažem, afere još od 2012. pa do danas. Miluše, evo, malo pre Savo pomenuo slučaj Palma. Danas imamo informaciju da je predmet izmešten iz Jagodine u Kraljevačko tužilaštvo. Pravno očekivano ili ne? Pravno ne mogu da vam odgovorim na to pitanje, zato što odgovor na to pitanje može da vam da samo predsednik Srbije, to je Aleksandar Vučić. Dakle, ovde se sudski epilozi, sudski predmeti se ne završavaju da bi se zadovoljila pravda i interesi oštećenih, već isključivo zbog njegovog političkog rejtinga. Dakle, da li će taj predmet koji je sada ustupljen Kraljevu ili ne znam kom tužilaštvu doživjeti sudski epilog, to zna samo Aleksandar Vučić. Dakle, mi isto moram da vas podsjetim, imamo situaciju da je on 2016. godine dao izjavu za rušenje u Savamaloj da je odgovoran sam vrh gradske vlasti. Mi evo, danas je 2021. godina, dakle 5 godina kasnije, mi nemamo sudski epilog. Ja ne bi da mi sada ulazimo u neku euforiju i oduševljenje da nas oni kupuju tim stvarima kako je devolucijom predmet iz tužilaštva u Jagodini dodeljen tužilaštvu u Kraljevu. Dakle, ukoliko ovaj predmet dobije sudski epilog, mi ćemo to znati u narednih 6 meseci, godinu dana. Sada je suviše rano, moguće da pokušavaju da nam samo zamažu oči. Savo, pisali ste peticiju da slučaj Palma preuzme Zagorka Dolovac. Pretpostavljam da vas ne zadovoljava ovo što se dogodilo. Samo jedno objašnjenje. Mi smo tražili da Zagorka Dolovac izda opšte obavezno uputstvo. Znači, ne da preuzme slučaj. Ono što smo tražili i naše mišljenje našeg udruženja, radili smo ga uz ekspertsku podršku profesorke Vanje Bajović sa krivične katedre Pravnog fakulteta. Dakle, naš stav je bio nešto totalno suprotno. Sada je primenjeno nešto što se zove substitucija. Znači, instanciono više tužilaštvo je dodelilo nekom na istom nivou kao tužilaštvo u Jagodini, znači dodelilo je u Kraljevu višem javnom tužilaštvu da odlučuje, zato što smatra, prema zakonu, to je moguće uraditi samo ako su ispunjeni pravni razlozi,
Pravni razlozi znači da svi u okviru tog tužilaštva su iz nekog razloga nepodobni da odlučuju. Znači, postoji, na primjer, neka vrsta sukoba interesa u rođačkim suvezama ili nešto slično. Ili iz stvarnih razloga. Stvarni razlozi su stvarna nemogućnost, a desila se poplava u tužilaštvu, tužilaštvo ne može da radi. Pitanje je da li ti uslovi postoje u ovom slučaju. Mi smo tražili da se primeni član 20 zakona o javnim tužilaštvima, to je da se da preuzme tužilac za organizovani kriminal. Tu je data jedna znatno šira, da kažemo, odredba gde kaže radi celishodnosti postupka iako postoje određeni razlozi. Ovde ti razlozi postoje zato što je umešan vrh republičke vlasti prema navodima i vrh lokalne vlasti koji je opet tokom niza godina bio značajan za republičku vlast. I dodao bih samo još jednu bitnu stvar, znači u celom postupku ne postoji mogućnost, čini mi se, da tužilaštvo na lokalnim nivoima radi svoj posao ako vi imate situacije da vam, da kažemo, neka vrsta vrhovnog margarina koji, iako imate podelu vlasti, vi imate vrhovni margarin koji se meša u svaku sudsku odluku i komentariše. Bilo koji komentar od strane predstavnika izvršne vlasti jeste povreda pretpostavke nevinosti i to je ozbiljna kompromitacija datog predmeta i to znači da će svi građani moći da kasnije plaćaju odštete tim licima kojima se povredi. To je nešto što se stalno dešava. Mi smo ovom peticijom želi da pokažemo, imamo situaciju kada zapravo građani su ti koji su poslednja linija odbrane ustavnog poretka i oni su ti koji svojim pritiskom mogu da vrate, pošto su institucije koje građani plaćaju iz svog džepa i zato smatramo da tužilac treba da radi svoj posao, one su trenutno mrtve i zaista su u funkciji jedne partije i jednog čovjeka. Miloše, posljednjih dana, evo da pomenemo i slučaj Milutina Jeličića, Jutke i Marije Lukić, dakle, ta nepristrasnost lokalnih sudova je ovih dana aktuelna tema. Dakle, tek kada je slučaj, malo prepomenuti, prebačen iz Brusa u Kruševac, on je dobio sudski i zakonski epilog. Da li može da se očekuje takav model i u slučaju Jagodina i zbog čega uopšte dovodimo u pitanje tu nepristrasnost lokalnih sudova? Ko to može da bude moćniji i veći autoritet od sudova? Vidite, nisam siguran da kada je u pitanju Dragan Marković Palma nepristrasnost bilo kog suda na teritoriji Republike Srbije. A sad ću vam reći iz kojih razloga. Podsjetit ću vas i gledaoce da je Dragan Marković Palma sa manjim prekidima između 2000. do 2004. godine participira u vlasti republičkoj skoro 25-30 godina. On je za svo to vreme uspeo da uspostavi mrežu po dubini kontakata u sudu, policiji i tužilaštvu. Dakle, mi ne možemo sada očekivati da čovek koji je 30 godina skoro na vlasti, da je tužilaštvo u Republici Srbiji i dan danas participira u Republičkoj koaliciji u Narodnoj skupštini, da očekujemo da taj čovek bude procesuiran. Dakle, on će biti procesuiran s obzirom da mi živimo u diktaturi samo ukoliko politički rejting to naloži Aleksandru Vučiću ili ukoliko dobije packe od strane Evropskog parlamenta. A gde je za sve to vreme Zagorka Dolovac? Mnogi pravnici u startu vide kao osnovni problem srpskog pravosuđa pasivnost Zagorke Dolovac. Da li možemo da izvučemo jedan takav zaključak? Ona je pasivna, međutim mi sad dolazimo do suštine problema. Suština problema jeste naš tužilački sistem i u kojem se vrši pritisak zakonodavne izvršne vlasti. Dakle, da bismo mi nešto promenili i da bi tužilaštvo bilo samostalno, nezavisno, mi moramo najpre da promenimo tu granu vlasti na taj način što će ona biti zaista faktički, a ne samo na papiru samostalno nezavisna. To je da se u potpunosti isključi uticaj zakonodavne i izvršne vlasti na izbor sudija i javnih tužilaca. Mi dakle imamo i dan danas situaciju da sudije i javne tužilace bira politička većina u parlamentu i dokle god to bude tako, mi ne možemo da raspravljamo o nepristrasnosti sudova, tužilaštva, a samim tim i Zagorke Dolovac. Napomenuo sam na početku da je Zagorka Dolovac, što bi tužioci rekli, super tužilac, imajući u vidu da je ona šef tužilačkog sistema u Republici Srbiji, a da imamo pregršt afera u koje su umešane najviši predstavnici Srpske napredne stranke i da na jedna od tih afera do sada nije razrešena. Samo da li se slažete s ovim? Ja bi samo tu... da li mislite da bi dolaskom na mesto Zagorke Dolovac nekog drugog nešto bilo promenjeno?
Mislim da je potrebno definitivno promeniti i sistem. To je možda zaslužuje širu temu nego od, čini mi se, sada već kad smo došli pred sam kraj emisije. Ja bih samo dodao da ipak postoje ljudi u srpskom pravosuđu. Jedan od njih je i tužilac Milovanović, o kome je bila reč. U tom smislu ne bih se složio, smatram da je tužilaštvo i sudstvo su duboko okupirani, ali da definitivno imamo ljude koji u institucijama žele da naprave promenu. To jeste verovatno mladi gospodin Milovanović, koji bih naglasio pripada i udruženju tužilaca, koje je uz udruženje sudija jedno od najznačajnijih, zbog koga nisu sramni amandmani na Ustav Republike Srbije koji su trebali dodatno da bace pod noge tužilaštvo i sudstvo usvojene. Znači, očigledno i u pravosuđu imamo određene hrabre ljude i mislim da ne treba sve to, da kažem, sada izjednačavati. Mi njima treba da pružimo podršku na jedan, da kažemo, pravni stručnjaci i na jedan odmeren način, političari takođe, građani takođe koji su... Kakva je uloga medija? Koji treba da daju, mediji igraju izuzetno jasnu ulogu. U svim građanskim pobedama ja vidim sadejstvo ipak nekih ljudi unutar institucija koji žele da rade taj svoj posao. Imali smo i slučaj gospodina Slobodana Cvejića koji je pokušavao da promeni određene stvari u REM-u, pa je na kraju izašao prilično časno u tom REM-u kada nije ispoštovano. I te ljude mi ne smemo da zanemarimo i da ih izjednačavamo sa svima ostalima. Smatram da je uloga građanskih pobuna u svim stvarima, od mini hidroelektrana do parkića na Banovom brdu, do oslobađanja uhapšenih u vanrednom stanju Aleksandra Obradovića, uz udeo, kako kažete, i medija i novinara. Novinar Vuk Cvijić je sjajan novinar koji, da nije znao, ko zna šta bi se, da nije objavio, ko zna šta bi se desilo sa Aleksandrom Obradovićem. Tako da mislim da definitivno i te građanske pobede bude nadu, ali i ljudi unutar institucija koji definitivno rade svoj posao su nešto što pokazuje da uz pritisak javnosti mi možemo da dođemo do određenih pobeda i ne smemo nikada pristati da državu ipak kontrolišu samo institucije sistema. Ovo je država koja pripada građanima Republike Srbije. Miloše, šta vi mislite, ima li javno tužilaštvo čvrste garancije samostalnosti kao što Ustav nalaže? Nema, ja sam malo pre rekao i mislio sam na institucije, nisam mislio na pojedince. Slažem se sa kolegom da postoje pojedinci koji odskaču iz sistema. Međutim, ono što opet se vraćam na to jeste naš ustav i naš zakon gde je samostalnost i nezavisnost sudija i tužilaca samo na papiru. Faktički u praksi ona se ne primenjuje, njih bira parlament, Narodna skupština. Oni samo gledaju da se većina njih, znači da se razumem odmah, ne mislim na sve njih, mislim na institucije, ne mislim na pojedince. Dakle, svi oni gledaju da što, da kažem, duže ostanu na tim funkcijama, imajući u vidu da je sistem napravljen tako da oni u stvari zavise od jednog Marijana Rističevića, Zorana Babića, i tako dalje, ostale osobe koje sede u Narodnoj skupštini i da o njihovoj sudbini odlučuju. Dakle, sudije i tužioci moraju da se biraju između sebe i taj deo ustava, odnosno zakona, mora da se promeni kako bi pravosuđe, odnosno sudska vlast, zaista bila samostalna i nezavisna grana vlasti. Puno hvala što ste bili u jednoj rečenici. Može samo kratko, nemamo mnogo vremena. Kratka vrlo rečenica, samo bih se složio s kolegom. Pored načina izbora bih dodao da se mora ustrojiti način. Sudije i tužioci se moraju birati na osnovu meritornog kriterijuma i to je neki projekat koji će raditi Skupština Slobodne Srbije sa Vidom Petrović Škerom i Božom Prelevićem, koji su bili sudije, čini mi se, koji su imali kvalitet i u jednom sistemu su to bile sudije koji su oterani iz istog sistema kada je politika pokušavala da pogazi pravosuđe, ali su imali kičmu da mu se odupru. Savo, Miloše, puno hvala što ste bili na ovoj dopuni među nama. A dok se srpska javnost pita da li je Jagodinsko tužilaštvo sposobno da vodi istragu protiv gradonačelnika Dragana Markovića Palme, Igor Jurić ne otkriva da je u prošlogodišnjem svedočenju mislio na Palmu, ali navodi da je saslušanje pred Beogradskim višim javnim tužilaštvom bilo u najmanju ruku neobično. Da li je Palma političar pedofil o kom je govorio, to od Igora Jurića nismo saznali. Ono što jesmo saznali jeste da je žrtva koja mu se obratila za pomoć odustala od svedočenja jer strahuje za bezbednost i nema poverenje u zaštitu države. Otac same žrtve mi se obratio, razgovarali smo na tu temu
I ono što je, ja kad sam otišao sa svojim saznanjima u ministarstvo, moje pitanje je bilo, dobro, ok, postoji žrtva, postoji čovek koji je u svojoj sredini izuzetno moćan, žrtva se i porodica se plaši, hajde da vidimo kako ćemo zaštititi to dete, tu porodicu. I šta je ponuđeno? I ponuđeno je godinu dana policijske zaštite. I on je rekao, ja ću bolje nastaviti sa, i moje dete nastavit ćemo sa svojom patnjom, sa svojom mukom, sa svojim životom, bolje živi i bolje da radim i ovo malo što imam da radim, nego da ostanem bez glavi. Smatram da to može da bude dovoljna mera. Naša policija je profesionalna i ne sumnjam da je tužilac koji je to rekao, imao sve u vidu, sve okolnosti slučaja i da bi to bilo najbolje rešenje. Mislim da zakonik o krivičnom postupku i drugi zakoni koje mi primenjujemo imaju dobre odredbe o zaštiti svedoka i da ta pogotovo osetljivih svedoka kakvi su u ovakvim predmetima o kojima konkretno pričamo i da je moguće sprovesti dovoljnu zaštitu svedoka i dobru zaštitu svedoka. Nepoverenje u istražne organe Jurić potkrepljuje prošlogodišnjim dešavanjem u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Naime, dok je on davao izjavu o saznanjima koja se odnose na pedofiliju, smenjivale su se dve tužiteljke koje su sve vreme tokom ispitivanja izlazile iz kabineta i telefonirale, što je, kako kaže, dodatan razlog da se žrtve ne upuštaju u svedočenje. Obezbediti svedočenje u ovako osetljivim slučajevima je jako teško. Ja to već godinu dana pokušavam i ne samo u ovom slučaju, znači u slučaju koji sam naveo u prethodnom periodu, nego i u mnogim drugim slučajevima. To je smešno što je kakve su sada ponuda i kako je u zakonskim okvirima u stvari svedena ta zaštita osetljivih svedoka. I dok se to ne promeni, mi ne možemo da očekujemo da ćemo ići napred u ostvarivanju tih ljudskih prava tih ljudi. Nije uobičajeno da tužilac prilikom saslušanja izlazi iz kabineta, ali takođe to nije ni zabranjeno zakonikom. Procedura za tako nešto je da se uz zapisnički konstatuje da se pravi pauza i da se pravi prekid prilikom saslušanja osumnjičenog ili ispitivanja svedoka i nakon toga nastavlja se saslušanje posle te pauze. A slučaj Palma za sada je na pauzi, bar dok i ako se ne pojavi neko pred tužilaštvom u vidu svedoka. Za osnivača fondacije Tijana Jurić, policijska zaštita žrtava pedofilije nije dovoljna. Ona, kako kaže, mora biti na jednom mnogo višem nivou kada su ovako osetljivi slučajevi u pitanju. Đuro Svilar, Televizija Nova. A evo i šta vas čeka do kraja među nama. Hoće li legalizacija marihuane pomoći pacijentima koji je koriste u medicinske svrhe? Zašto su rtanjske trave najzdravije? O predstavi Cement Beogradu u Beogradskom dramskom pozorištu govori Isidora Simionović.